Poštovani naši, dobrodošli u 294. izdanje prvog srpskog političkog špageti Istina, dobar, loš, zao. Sreda, 13. mart. Svi znamo šta se desilo 12. marta 2003. godine, kada je Srbija ostala bez nade, bez perspektive, bez šanse i tako dalje. Neću mnogo da patetišemo na tu temu, ali imam samo potrebu da kažem da je Đinđić bio šansa Srbije, a da on nikad nije imao šansu da uradi ono što je hteo od Srbije. Pretpostavljam da danas ovo što živimo je mare sve ono protiv čega bi se Đinđić borio. Dobro, ne znam, s obzirom na to koliko njegovih saradnika je u vrhu ovog režima. Znaš, o Đinđiću zaista sve najlepše. To je zaista dan koji je promenio Srbiju. Dan koji je bio juče, dakle, kada smo snimali emisiju. To je bio pre svega jedan javni čas javnim streljanjem u sred bela dana, da ova zemlja ne može baš tako brzo i baš kuda bi neki hteli. Da ne može. Mi da ne može. Ali zna evo, se koji je put. Vidiš, zato, ako ništa drugo, 23 godine, 21 godinu kasnije snimamo dobar, loš, zao. Da je Đinđić poživeo, da je Srbija otišla u nekom drugom smeru, ja bi pisao knjige, ti bi bio klošar. Da, novinar. Možda bi radio u Večernjim novostima, ono kao ti novinar. Bi, da, ti bi bio urednik, glavni urednik Večernjih novosti. Novosti, ja bi bio srpski Andrić, mislim ja već to jesam, novi Andrić, ali znaš kako, i tako bi i prolazio, jel, imao bi mnogo više knjiga, ako je da sam sprcao dve knjige, brate, za ovih za 12 godina kad je ovaj guzonja, brate, na vlasti, teško se pišu knjige, teško se biva, još kako Andrić bio ambasador. Pa ja, mi lako bilo da piše, brate. Bio ambasador kod Hitlera. Posle toga seo, počeo rat, on seo pisao, brate. I bolega Stojko. Znači, dolazimo do zaključka da ne da sam ja novi Andrić, ja sam nešto i više od njega. Jer ja, brate, ipak krvarim ovde i pišem knjige. I šta će tek biti kad guzonja ljosne sa mnom? Ja se ne bi usuđivao da razmišljam o tome šta će biti kada guzonja ljosne, jer se plašim da mene neće biti tada. Koliko će ovaj dugo da vlada? Da, Nenade, misliš to je sada trka gena. To je sad trka staraca. Ne znam da ti kažem. Ušli smo i ti, on i ja u opasne godine. Da, ove godine ja nisam... Po pet banki, u Srbiji, ko doživi šest banki, brate... Kad su mi pričali ljudi da od 50. i 60. godine to su najgore godine, ja nisam verovao, znaš, ono... Ja sam već uzeo petu, tako da... Pa kao, ja još nisam, ali njušim. Osećaš osnovu mene. ne samo tebe, nego ovako vidim i od ovih drugih. Znači, ko pređe pet banki, gotovo. Brate. Da, samo znači, se na njemu ništa ne onda vidi. Onda kreće, brate, srpski rulet. Prešao si pet banki, šta će da te strefi, razumeš, da će to da će te ubije... Da će te ubiju šuljevi, da će te ubije karotida, da će te ubije čuka, da će te ubije post-covid, da će te ubije rakčina. Znači, samo biraš, a nema ono da će da ti se desi nešto lepo, da će, ne znam, nema šta se desi lepo u zemlji u kojoj se ružno. Šta može lepo ti se desi? Pa, imaš tu varijantu, napraviš. Gledam Soprano se ponovno. Pa, to napraviš neki svoj unutrašnji svet i mikrosvet, zid oko njega i guraš, ali nismo mi navikli. Pravi Soprano si spolja, lažni Soprano si. Pa nismo mi navikli, znaš, to da... Šta nismo navikli? Pa nismo mi navikli baš da toliko budemo samotnjaci, da ne komuniciramo s ljudima, da se ne krećemo, da... Znaš, nekako... Znaš šta misliš? Pa ne, nekako više volim živo, da mogu živim slobodno i normalno, nego da imam taj svoj svet i zid oko njega. Normalno! Pa zato se i borimo, Nenade. Zato ovde svake nedelje ja širim iracionalni optimizam. E sad, Mare, da li u pitanju, pošto su i njegove godine kao i moje isto, on je 70. godište, da li je počeo Alzheimer i njega da drma, pa ne zna kad je krajnji rok, ili je pokazao da je stvarno najbolji student prava u istoriji Beogradskog pravnog fakulteta, ili je pokvarenost, ili mu neko zavrće
ovaj, kako bi to poetski rekli, ajmo, jabučice. Jaja u fioci se to zove. A? Jaja u fioci se zove, pa, ta situacija. Pa to, da li mu neko zavrće, da li nešto, ne znam. Uglavnom... Indijanska vatra. Meni, to da španska, ono kako zovu. Meni je stvarno bilo zadovoljstvo da ga gledam kada je morao da namaže na leba ono što je rekao i da pojede, tako jer je. Ovaj, stvarno ja bi to doživio kao jedan od njegovih poraza. Ajde. Da je morao da poklekne, potpuno nebitno, da li pod pritiskom opozicije u Srbiji ili pod pritiskom ovih sa strane. Sigurno, opozicija ga je pritisla. Da. I vi isto. Ali neka ide to na skoro opozicije. Da, neka vaš. Ide. Ali stvarno meni je bilo milina da gledam kako se ovaj, kako je morao da... Kako se praćaka. Jer, da se praćaka. Ljuc. Izbori moraju da budu do 11. ili 12. maja. Znači, mogu da budu 28. u roku između 48 i 60 dana, po zakonu. Ali mogu da budu 28. ili 5. A 5. nam je Vaskrs. Hoćete na Vaskrs da imamo izbore? Ja sam napravio jednu grešku i nikada mi nije teško da priznam svoje greške. Formalnu grešku, ne suštinsku. Rekao sam da izbori najkasnije mogu da budu održani 5. maja na Vaskrs. Moja ideja je ta da imamo beogradske izbore 2. juna i ti izbori će biti održani 2. juna jer su se moji prijatelji sa tom idejom saglasili, a ja ću vam reći zašto. Svi ostali izbori bit će održani u skladu sa ustavnim i zakonskim rokovima jer niko ne želi da podnosi bilo kakve ostavke, bilo kome za bilo šta i to je bilo jednoglasno odbijeno od strane svih prisutnih. Šta si, neko, ima se neki pa ne, komentar? Evo, vratite njegov ovaj govor. Vidite, ovako je nekako stisnut kod da ga je neko nabo. I ovako, i tek na kraju onda je ovako. On je celu tu konferenciju držao u ovakvom stavu i onda je pred kraj malo ukapirao da je lakše ako popusti. Sve će biti manji problem. Kaže, naš narod kaže, ja da ti kažem, Nenade, možda si ti zaboravio, ali naš narod kaže, ne može i da stisneš i da prdneš. I da prdneš, da. E, tako da je ona kraju puvno. I to tako što su izbori 2. juna. I sad da se podsjetimo sledećeg. Kad je rekao da će izbori biti 28. aprila, svi vi, uključujući tebe, ste odmah zakukali kao da će to stvarno tako biti. Znači, ja, izborite njega, pa izvoz moga, pjubi aprila, nema vremena, ja, godinje, on može, sve moguć, ne može. Ja mu kažem, ljudi, šta vam je? Šta vam je, jaja su mu fioci, smirite se. Ede, nije, ti mi ta budala, maka. Onda odjednom izbori 2. juna. Šta je sad? Šta je sad? Znači, šta se desilo? Šta se desilo? Da li je to... Ja ne vodi izbori, 28. aprila, neću. Je li ga to ubedilo? Mnogo je bilo kukanje, jer i opozicija je bila tako oštra, otprilike. Znaš, ono, nisam ja čuo da će da bude, rekli su, nećemo da izađemo na izbore. Neću da izađem na izbore. Neću. Ako bude... Ok, to je, već smo to videli, već nismo izlazili na izbore. Znači, nešto drugo je. Dakle, ja neću da kažem. Nešto mora i do nas da bude. Ali mislim da onaj koji se ne vidi, jel, a koji mu prijateljski savjetuje da slušaj druže, ne može izbori 28. aprila. Zaigrao si se. Nego dalje malo. A on kaže koliko dalje i oni mu napišu, evo, 2. juni. Nije on ovo sam smislio. On je molio, možda samo nemoj da bude blizu 3. maja. Eto toliko. Oni kažu dobro, evo mjesec dana kasnije. Šta je sve sledeće? Ja bih se vratio sad na organ koji smo izgubili. Ja sam se toliko ložio sam se na taj organ. Ložio sam se do te mere da sam čak kolumnu napisao o tome kako će Ivica Dačić u svojstvu tehničkog premijera da donese organ, jel, u Beogradu. Međutim,
Oni donesu šorgan 8. marta, da mi nismo ni znali. Nismo ni znali, da. Neko je 5 dana kasnije rekao, e, evo ga organ! Organ ladno postoji. Naravno, organ je donela ova Brbonjićka, proglasila u stvari po sastavu nepostojeće skupštine. Znači, po izbornim rezultatima od 3. aprila 2022. godine, da. Imali smo Miketu, koji je prošle epizodi lepo rekao da su proglašeni rezultati izbora. I da organ... U toj narodnoj volji nema socijalista da, za organ. Da, i da bi organ morao biti većinski opozicion. Šta, Nenade, možemo sad očekujemo? Da li će zaista ostati ovaj organ sve do 2. juna, ili će se neko setiti da se žali u Upravnom sudu ili već ne znam kom organu i onda... Da se, i onda da ovaj dođe opet u roze sakovu, mislim, ovo je bilo svetlo-plavo, ali isti zavod. To neki tirkizm. Roze, bata seka sako, izađe u seka sakovu i kaže, bit će organ ovaj, napravio sam formalnu grešku. Napravila je Ana grešku, formalno. Ali Ivica neće napraviti, on će ispraviti tu. Da ti misliš, ne, da će biti organa ili ne? Ne, ja mislim ne. Šta ne? Misliš da će ostati Šapić do 2. juna? Da. Znaš zašto? Zašto? Mnogo mi je sumnjivo to što opozicija sve ovo vreme ćuti o tome. I ne da... Nijednu konferenciju o štampu nije organizovala tim povodom. Nijedan opozicijni prvak nije zaskočio u javno sa tom pričom. Znači, ljudi mora da se zna. Čekaj. Privremeni organ mora da bude sastavljen na osnovu rezultata izbora posljednjih koji su održani. Posljednji izbori koji su održani, koji su verifikovani i proglašeni od Gradske izborne komisije, su izbori od 17. decembra. Prema tim rezultatima, u privremen organ od 5 članova, 2 daje SNS, 2 Srbija protiv nasilja i 1 daje NADA. Prema tome nije zakon kriv što su socijalisti podbacili ili što naprednjaci nisu napravili bolji rezultat. Stanje stvari u novom organu, po slovu zakona, može da bude samo 3:2 u korist opozicije. Generalno, i kraj priče. Generalno, ja nisam nešto inače primetio da opozicija mnogo agresivna sad u ovoj fazi. Možda će postati, ono, eto, pojavili su se Bijela i ovaj, ne znam ko na zajedničkoj konferenciji ovaj, opozicije i Proglasa, gde su tražili izbore uslove, bilo je to sve fino to, kulturno. To ćemo vidjeti u drugom prilogu. Ovaj, pa to, ali... Ne, čudi me zašto ćute ovom. Pa možda je dogovor. Možda je, kao što ja mislim da je neko rekao ovome 2. juni, možda je on rekao ovako, dobro, biće, oni rekli, slušaj, biće, mora bude organ. On je rekao, dobro, ali da bude organ zato što sam ja dobar, a ne zato što opozicija krešti. Zato hoću, tako ja zamišljam njihove pregovore. Tu je opozicija, tu je on i tu su ovi iznad. Plašim se da to nije i da je ovo što je on uradio sa... Šta? Sa 2. junom? Sa 2. junom da je to posljednje što ćemo dobiti. Neće. Plašim se. To ja se prvo više uzdam, što smo dobili. Više se uzdam u želju Beograđana za slobodom i demokratijom, nego što se uzdam u to da će ne onda ostvari neke uslove. Pusti, nemoj, molim te, pusti Beograđane. Pa si mi rekao pre emisije da malo budem optimistični. Ne, okej, moramo da kombinujemo želju Beograđana za slobodom i ovaj nevidljivu ruku koja, dakle, drži ovoga ovde, opozicija je tu. I opoziciju koja će malo da... I ona stisne u tu fioku. Polako čekaj da dobijemo mi organ svoj prvo. Ja ne odustajem od organa. Hoću organ. Hoću ja. Hoću organ. Hoću ja, ništa manje od tebe. Sad ti hoćeš, ti si Šapca. Pa ne, hoću ja da vidim kada se probudim ujutru i kada vidim organ da mi bude drago što je to naš organ, a ne njegov. Tako je. Razumeš? I ja isto. Hoću organ i mislim... Da, i pošto svi sad hoćemo i organ i znamo da taj organ treba da bude, a sve nešto, znaš, u pola glasa pričamo o tom. Dajte nam organ! Dajte nam organ! Sad, mi vičemo dajte nam organ, mediji viču dajte nam organ. Opozicija ćuti, jer je ovaj rekao, slušaj, daću vam organ,
ali nemoj da opozicija, hoću da ispadne da vam ja dajem organ, jer sam ja mnogo dobar. Isto ko što sam dao 2. juni, ma, jer sam neće, mnogo dobar. Neće on da dao organ. Neće. Daće organ. On će da dao organ. Organ je ključna stvar. On ne rade za gubljenje Beograda, a on mora da izgubi Beograd. Eto, to ti. Nije želja Beograđana, veruj mi, Beograđani, znaš kakvi su jemo. Beograđani su ti dalje takvi, da ja kako s kim od njih komuniciram, i to od ovih naših. Oni su i dalje u fazonu. A, brate, ne znam. Pa čekaj, bre. Da su bili izbori 28. april. Jesu sad 2. juni. Pa daj malo majku mu nekog entuzijazma da nije, ne, ne, ne mogu više na sve, izbore da sve si u pravu, ali pičko, ovaj materi, ali izbora, ali Guzonja čini sve da ubije to malo. Tako je. Vidi, on znači ako ćemo, ja sam rekao u prošloj emisiji neću da delim lekcije, neću da pametujem. Nikad ne bude svačen. Samo nemoj da vraćaš samo toliko. Samo hoću da kažem, da mislim da bi jedan od ključnih zahteva opozicije za izlazak na izbore morao da bude taj da budu izbori istog dana. Pa dobro, biće i to. Krajnji rok za raspisivanje za održavanje lokalnih izbora, regularnih, redovnih, je kraj juna, a ovi izbori su 2. juna. Aha. A on kaže, neće niko da podnosi. Pa što su podnosili ostavke pre par meseci? Što je morao gradonačelnik Šapca da podnese ostavku kad ima većinu u Šapcu? Slušaj, ne znam šta je bolje. Razumeš? Da li da on pukne u Beogradu, pa da onda pukne svugde drugde, ili da sve bude istog dana, pa brate, kut koji... Jeste. I, ili moji. I uzmemo bolje hipotetičku pretpostavku, ne pukne u Beogradu. Jao. I onda uslede lokalni izbor. Nego, onda više niko nikad neće izaći na izbore. Znači, onda postajemo, u pravom smislu reči, ono što je pričao Nikitin kod nas, a to je mala Rusija. Da, da. Nemaš bre opštinu ni jednu. Ljudi, budite ovako, svesni, jebote. Da, mislim, ako... mnoga velika stvar boriti se na lokalnim izborima. Ljudi, mi moramo da shvatimo da smo u velikom zaostatku u odnosu na režim Slobodana Miloševića. Mi smo 96. godine, 97. godine osvojili gradove. Sve Srbije, mi 12 godina posle Vučića nemamo ni jedan grad, ni jednu opštinu. Moramo da osvojimo koliko god da je teško, koliko god. Ma naterajte, sidite, zaokružite. Mislim, crnog djavola, ono. Oni će pre da kukaju. I da, oni i dalje kukaju zbog 28. aprila. Oni sad govore... Da. A ti crde, to je on uradio da bi imao više vremena da nas kara. Razumeš? Znam jaš kako oni prije. To je kad jednom uđe apatija u Beograđanina, naročito kada uđe. Ovdje onda tu izlaska nema. Ja se bojim, ono čega se ja bojim, Nenade, je da će on ovim natezanjem da daje jedno po jedno ono što mi tražimo i da nas na kraju dobije na fermu. To je ono čega se ja plašim. Ja vidi, da ti kažem. To je, znači, toga vidi. Se ja plašim. Vidi, znači, medije da otvori neće. Znači, no. Gledaj, za 12 godina njegove vladavine nije se desilo ni jednom, bez obzira koliko je opozicija imala predstavnik u parlamentu, manje ili više, nikada se nije desilo da neki opozicioni lider, prvak, da on bude sam gost u studiju RTS-a. A desilo se milijardu puta da budu sami predstavnici SNS-a. Već uveliko komentarišemo drugi prilog. Da. Daj da ajmo, pogledamo, ajmo da vidimo, pa da znači, nastavimo. Ono što jeste dobro, kada je reč o drugom prilogu, da se konačno su se proglas i opozicija... I pola porodice Popadić je tu. Da, da. Da. I ovaj, Boba i ova Emilija. Pa druga Emilija. Polovina nisu, ne, pa neki dobro, nisu među živima. Pa dobro, dobro. Jedna je, da, jedna je tamo kod njih. Drugi... Da. Ali je bitno da su proglas Srbija protiv nasilja, koalicija NADA... I Popadić. I stavili na papir minimum. Ćemo tako zovemo od sada ovaj... Koaliciju Popadić. Bolji život. Ne, proglas. Proglas, proglas Popadić. Popadić. Da. Ili što je rekao Bijela, oni teo da budu ovi potpisani. Pa ne mogu otpisani sa potpisani Popadićem. Da. Potpisani. E, o Popadići, znači, konačno su se dogovorili Propadić. I da vidimo kako je to prošlo. Potpisi i dogovor sa samo 4 uslova. Ključna, da se poštuju preporuke ODIHR-a koje podrazumevaju reviziju biračkog spiska i njegovu kontrolu do izbornog dana.
Od javnog servisa zahteva se da informiše građane i omogući isti tretman za sve političke aktere na izborima. Traži se i da istog dana budu beogradski i lokalni izbori u opštinama u kojima se nije glasalo u decembru. Zahtevamo da ponovljeni izbori za grad Beograd budu održani u roku koji omogućava da budu sprovedene mere za unapređenje izbornih uslova. Ovaj dogovor je izraz dobre volje i naš pokušaj da na civilizovan, miran i zakonit način stavimo do znanja vlasti i svima koji učestvuju u izbornoj trci, a pre svega građanima Srbije, koji su to minimalni uslovi da se jedan proces uopšte može nazvati izborima. Znači, meni je srce puno, čoveče, pa kuda gledam nastavak boljeg života? Onaj nikad dočekani nastavak, jel, sa jednim delom. Ali ne tek koji. Kad vidiš ovako Emiliju Popadić, nećemo ih dakle zvati Popadići, jer može neko onda da kaže Propadići, jel, ovi dripci. Lako igra reći. Znaš, ono, nego ćemo da kažemo bolji život. Eto, lepo si rekao. Koalicija, bre, nek se zove bolji život. Imamo, bre, dva junaka. Ko zna ko će tu još bude bozni roga. Sjedaj se izmeša, razumeš? Da glupi Beograđani konačno shvate da treba da se izađe. Ne da se izađe na glasanje. Nego, brate, da svakoga za koga vidiš da je u fazonu nje. Znaš što mu kažeš, ico si na glasanje, jebem li ti, sve me krvamo. Razumeš? Ja nisam čuo da je neko tražio ovde da ne bude Vučićevog imena na listi, kao nosioca liste, što znači da to od njega ne tražimo, što znači da će on biti, ko što je i rekao, biće u šumicama, biće nosilac liste. Osim ako ovaj nevidljive što mu radi indijansku vatru, ne kaže, ne možeš sad ni to. A onda on ispadne neviđeno dobar, pa kaže... To mora zakonom da se reguliše. Da ne sme. Da nosilac liste, da ime liste može da bude samo ime kandidata na toj listi. Razumeš? Ja. To je suština. Znači, ako se ja kandidujem, može. Ako se ti kandiduješ, ja ne mogu da se kandidujem na listi koja će se zvati Marko Vidojković. Pokret za Führera i otačbinu Aleksandar Šapić. Tako da se zove lista. Ma ja ne verujem da će oni... Mislim da neće biti pokreta. Plašim se da neće oni uspeti do to... Neće, za dve godine neće ga smanjati. Neće, zato što, znaš, neće socijalisti, brate, članstvo neće da uđe u SNS, brate. To ti kažem. Divica je naš. Znači, molim lepo, da se videće se te. Kad ne, on sve vrijeme balansira. Čuj, Ivica Dačić, 20 godina već, je na crti između pozicije i opozicije. On sve vrijeme... I nikad u opoziciji. Da, ali jednom nije u opoziciji. Sve vreme vlast. A sve vreme deluje kao da pritom, i nije baš vlast. Kad je mogao da bude vlast sa DS-om 2012. on je okrenuo ćurak. Nije teo. Nije teo. Tako će i ovdje da se desi. Isto sad, Boga mi, prvo da nam da organ, prvo da postane tehnički Ivica. Tehnički privremeni Ivica. Onda nam tehnički Ivica da privremeni organ i onda ovaj se naljuti na Ivicu, onda SPS se vrne na našu stranu. Znaš šta je tu, Mare, zeznuto? Zeznuto je što je opozicija imala u ponedjeljak neku konferenciju za štampu gde su dodali još neke uslove, između kojih i usvajanje lex specialisa, prema kojim bi se napravilo nešto slično što se desilo u Makedoniji kad se Makedonija borila protiv Grujevskog. Tako da to se sad malo razmimoilaze stvari, ali neka to bude maksimum, a ovo što je potpisano sa Proglasom neka bude minimum, s tim što kažem ti, ja stvarno sam ono ubeđen da on neće dozvoliti otvaranje medija, jer da je hteo to, on bi do sada u nekoliko ovih izbornih ciklusa dao, pa barem bi zavjetnici dao da bude u kampanji negde da gostuje, ali ni to nije dao. Ko što sam rekao za Novu godinu, ja u Deda Mraza verujem. Deda Mraz je pokazao da postoji, već ove godine više puta. On je nama raspodelio svoje poklone, prvu rezoluciju Evropskog parlamenta, pa onda nove beogradske izbore 2. juna, pa ćemo da vidim, pa će nam dati organ Deda Mraz. I sada i mi da pređemo na jednu malo vedriju temu. Pa i ovo je bilo vedro, mi idemo pravo u pobedu. Ali ovo je ovako, ovo je baš onako, znaš, lepo, brate. Mala priča o Oskaru. A stvarno mislite to, predsjednik Srbije ide malo, druži se s kriminalcima,
pošto imam, nemam pojma koliko ljudi koji znaju svaki moj korak. Vi stvarno verujete da je to moguće? Svi čisti ljudi. Ja nemam Viber, a ne Sky, Signal ili ne znam ja šta sve. Šta vam je, ljudi? Moj nos uvek bolje govori od svega onoga što vi mislite da možda bolje znate nego ja. Šta je rekao? Čiji nos? Moj nos. Njegov nos? Da, njegov nos bolje govori od onoga što oni misle da znaju. Šta to znači? To je bila poruka njegovom okruženju. A šta, kao je... manje šmrčite, šta? Ne, nego ne on je imao osjećaj da neko nije dobar, a Suzana je htjela tom nekom da pomogne, pa eto, on kaže, jel vidiš da je moj nos malo bolji, ali sam stavio u kontekst toga da je njegov nos bolji od svega onoga što mi znamo. Prvo. Ali prvo, ja sam poprilično čist, složit ćeš se sa mnom, ko? U mentalnom smislu, ti. Da sam čist, i ja stvarno verujem da se on viđa sa kriminalcima. Pa ovako, Nenade, ja ne znam baš koliko sam čist, jel ne bismo rekli, ali negde dva i dva umem da saberem. Pri tom računicom, ja sam došao do sledećeg proizvoda, odnosno do sledećeg zaključka. On da ne mora nužno da se viđa sa kriminalcima da bi bio deo klana, jel tako? Znači, pa čak i vrh klana. On može da ima svoju desnu ruku, nekoga iz vlade, nekoga iz porodice, ne znam ni ja, teoretski pričamo, jel? Ko može da bude... Znači, jedan pametan... Evo, gleda Sopranos. I on kaže ovome, Kristoferu Montisatiju, u jednom trenutku, kaže, slušaj, burazeru, ja sam zato tebe stavio za kapoa, jer ću... U jednom trenutku će sve moje naredbe ići preko tebe. Ništa iz mojih usta. Dakle, prema mafijaškim pravilima, koje smo mogli da vidimo iz više serija, on ne mora da ima direktnu komunikaciju. On ne mora da ima ni Sky, ni Signal, možda ima Signal za neke bezobrazne poruke. A nije rekao da nema, Telegram. To nije rekao. Gde sme, brate, ga bace odmah da diše pod vodom. Dakle, on ne mora da ima Sky da bi na Skyu figurirao kao Oscar. Ne kao username Oscar, nego kao nadimak. Ko sad, jel imaš ti Nenade Sky? Nemaš. I sad neki tamo Šapčani te ogovaraju i oni te zovu Čupko. Recimo, Čupko, viš, kakav ti frizur. I tako, ti nemaš Sky, ali jesi Čupko. Ali si Čupko. Isto tako, on nema Sky, ali je Oskar. Isto tako, Nenade, dužni smo da kažemo ovim gledalcima, izvinite, braćo, zeznuli smo se, debeli šef, odnosno glavni šef, to je iz druge, to je lik iz druge prepiske. Sa Belivucima. E sad, da li je to isti lik... glavni šef i Oskar. Vidiš, tu sad dolazimo dotle da... Ako ćemo da primenjimo tu teoriju nadimaka, moguće, apsolutno je normalno da to bude isti lik, jer što imaš više nadimaka, a slične provenijencije, Oskar, glavni šef... Pa nije, ovi su drugačiji, drugačije su grupe, razumeš? Misliš, drugačiji senzibilitet. Da, Šarići su jednog senzibiliteta, pa kao Oskar, Edo, kao... Da, znači, ovi malo konkretniji. Ovi kao glavni šef, brate. Dobre. Pa sam glavni šef, razumeš? Baja. Se zna ko je glavni. Zna se ko je Baja. Ne, tako da... Tako da ne znam samo čija će policija otkriti ko je glavni šef, pošto je Oskara otkrila francuska policija i vidiš kakav je njegova odbrana, bukvalno kao da ga je neko satir u ovaj ćošak ovde kod tebe, Nenade, i on ovako govori, ba ja nemam ni Sky ni Viber, šta vam, jeste vi ludi? Eto. Ne znam, meni je ovo mnogo smešno i ja bih umesto bilo kakve dalje komentarisanja ovog lika... i njegovog dela, jer stvarno mi više muka. A čekaj, njegovog... kako on može da... Evo, okej, ali ja da te pitam. Jedan Oskar i glavni šef. Kako on teoretski može da bude procesuiran? Pa ovo je aerodrom što je otvoren u Albaniji. Gledaj, ja stvarno da ti kažem, nisam još video da je u nekoj zemlji
i ole normalnoj. Norijega, Panama, to je tamo ko naša zemlja. Pa eto, ili je bilo tamo? Što je bilo, došao je Ameri, ok, helikopter, čao. Ameri su došli, došao je neko. Pa, mislim, na šta? Naš, a nije se setio tamo tužilac glavni Paname da podigne optužnicu protiv Norijege? Nije. To da ja to ti kažem, to ne može da se desi. Naša jedina nada je da on za sve zlo koje je uradio i u kriminalu, i u državnih poslovima. Da ga Bog zgrobi! Ne, nego da posle pada sa vlasti da ga stigne pravda. Opet, ni to nije, ni to baš umaknuće. Nema neku... Ne, nema ni to. Evo, na primjer, gledaj. Ja ne znam protivnika Mila Đukanovića, koji nije o njemu pričao da je lopov, da je kriminalac, da je nudio dokaze, da je ovo, da je ono i tako dalje. Evo ga Milo Đukanović. Koliko je prošlo od promjene vlasti u Crnoj Gori? Dobro, Nenade, ali Milo Đukanović je uveo Crnu Goru u NATO i odvojio je od Rusije. Slažem se. Pred 125 godina. Ja ti pričam o toj, znači ti nemaš taj presedan. Ja se plašim da ta ruka ruku mije važi za ljude koji su na vlasti, da se oni dogovore. Ja verujem Evropolu. Jedino koje je nadrljao je Sloba Milošević, ali on je nadrljao zbog ratova, a ne zbog onoga što je uradio svom narodu. Isto kao što je Al Capone. Nije pao Al Capone zbog ubistva, zbog kriminala, nego zato što nije platio porez. E pa, ajde barem da se nadam da će Vučić da padne zato što nije platio porez ili zato što je prešao na ulicu van crvenog, eto i pešačkog, mislim, na primjer. Ja se uzdam u Europol. Pa evo, pa šta ti vredi? Što? Vidjet ćemo. Ajde, neću sada pričam. Ajde, pre nego što to pogledamo. Stvarno, dobar loš zao je rešio da u velikoj meri posveti pažnju malim lokalnim herojima koji imaju petlju da urade neke stvari koje mnogi od nas nemaju. I zato puno pozdrava i naklon do poda za Aćima. Ne, a veze, sve okej, bitno da je beli ostao. Lepo, zanimljivo, zaista. Ovaj... Šta je meni tu... Šta se desilo na kraju? Vidi, pa dobro, na kraju su ga spakovali i prefarbali su to. Na kraju. Ali znaš šta je dobro, Mare? Pazi, to ispisivanje na tako visokom i velikom bilbordu lopov, to traje. I to su ljudi videli i videli i videli i pustili su ga da završi. Nikoga nije skinuo pre nego što je završio. Što su mu uvijek u tetku što je dobacivalo od ozda. Pa dobro, i to je to. I? Pa šta, koliko nama dobacuju? Pa evo si išao... Bio si na ulici pa su te dobacivali. Ne, a duže vreme nisu. Pa to ti kažem. Bio derbi neki cigani 100%. Pa to, ali hoću da ti kažem... Jaš, ovako mi inače dobacuju, bravo majstore, Vučić u pederu i to. U trenutku kad je Topalko, koji je ono čovek iz milija SNS-a, kad mu pukao film, sad će toga sve više i više biti. A ko je ovaj, to ćemo se složiti? A ovo je Aćim, ja sam samo čuo da je čovek Aćim i ništa dalje o njemu. Mićo Aćime. A gde se ovo odigralo? Dalje Mladenovac i Lazarevac, nemoj da me, stvarno nisam... Nešto gde se glasa 2. juna. Da. Tako da je to zanimljivo. E, a sada, znači velika podrška Aćime, hvala ti na ovome. A sada idemo da vidimo, Jovana, daj nam prvu fotografiju. Gde ćemo da baš i vidimo to dejstvo Evropola. Sekom prešljage kao. Evropola. Evo, u sred Beograda. Možda i nije u Beogradu. Vidjet ćemo zbog druge fotografije. Inače, mene samo zanima. Ovo, znači, Radojičić i Đurić. Marko Đurić. Da, mene samo zanima... Ovo je neka dana fotografija. A? Ovo je što pre. Ne, nova fotografija. Kako bre novo? Mene samo zanima da li je ovo pre ili posle Šamara. Desnice one. Vidim da je ovo Milan u mladosti, bre, šta pričaš? Nije, ovo je, bre... Šta pričaš? Ovo je fotografija koja je nestala, čak i potvrdio i Marko Đurić. Šta rekao? Da se vidio sa njim, da je bio na večer i da nema šta da se stidi. Znaš, tako da je fotografija... Novog datuma. E, sada dolazimo na pitanje gde je nastala fotografija. Marko i ja ipak nismo toliki poznavaoci kafana u Beogradu i u Srbiji. Jesmo donekle, ali ne baš sada znamo...
Mi možemo da osetimo, mi možemo da osetimo da li je crveno vino Merlo ili belo Chardonnay ili ne, nešto tako. Ali baš sada prepoznamo kafanu po stolicama, a šta bi, ne možemo. A šta bi? E, da vidimo drugu fotografiju koja je nastala s jedne druge večere, isto sveže, a to je Marko Đurić sa ministrom unutrašnjih poslova naše južne pokrajine Kosovo Zvečijom. Srećom. Sreća, eto, njih Marko dvojica. Marko i sreća. Čekaj, lista kafana. Nije ovo neka fancy kafana. Fancy, ovo mi već deluje da je na Kosovu. Ne vjerujem da bi sreća bio u Beogradu. Ne, sreća. Znači, sreća, znači ovo. Znači, tako da ja ono što sam poprično siguran jesam da Marko Đurić nije dobro prošao, da je sigurno popio on šamar, ali to nije snimljeno. Jer ti da ideš da ručaš sa srećom ili da večeraš, e, to je prvo, meni... Ne, ti prvo pogrešno postavljaš stvari. Potpuno pogrešno postavljaš stvari. Dobro, Mark. Dakle, ja sam... ono što je meni bilo zanimljivo je reakcija Rade Trajković na sliku sa Milanom Radovićićem, da. Kaže, neko hoće da smesti Marku Đuriću, da. Koji je spreman za visoku funkciju. A šta to sad znači? A, pošto je Rada naša, to znamo tako. Ali mi... A sad i Mare naš možda. Vidi. Sjeti se šta je bilo sa Edom kad se vratio iz Vašingtona. Pa ljudi, pa... A ovaj 4 godine... Ne, on je bio 4 dana. Ovaj 4 godine. Oni su njega pripremili da ode s Radojičićem, sa Svećom, sa Oskarom, sa mojem do mojega. Zato nije nemoguće da će Vučić da se dodvori. Isto kao što se sa Anom Brnobić dodvoravao. Onda će Mare da bude premijer. Pa, da. I onda kaže, eto, šta hoćete? A Vulina će stavi opet da bude nešto. Neće, Vulin može bude senator u Republici Srpskoj. Neće ga vraćati, osim ako ne bude hteo ovde da su iskopali ove rake kod studija, da nas sve postroji, postrelja, a Vulin da zatrpaje. Ja ne odustajem. Znači, neće Vulina ja više biti. Ja ne odustajem od ideje. Ne odustaješ od Vulina. Da će Vulin kad tada bude premijer. Ojevate, pa onda smo stvarno najebali kad se to desi. Što se Mareta Đurića tiče, ko prođe tretman 4 godine u Vašingtonu, meni je okej. Ni sveća mu ni... Kako bi ti rekao, respekt. Znači, to nije više isti onaj Mare koji je mako iz Marice. I koje ono? Nije to više isti onaj Mare koji je... Ovo je novi Mare, prerađeni američki Mare. Ta utoliko, ja mislim, po nas bolji Mare. Videćemo. E... Dragi naši, sad smo došli do novina. Do novina. Danas... Nova! Danas i u danasu, eto, i u danasu na naslovnoj strani naša gošća, Verica, tako da, eto, stvarno smo se potrudili nova! Da... Nova! Jej, u novo... I Mare, možemo ovi dame, da... samo Šari, Čedo, da. Oskar, Šari, Čero, Oskar. Svaki dan Oskar, čoveče, ovi da su navalili kolege. Vučić, šta piše? Popustio. Vučić popustio. Obojica smo krenuli. Pa nije, to su nova novine, nikad se ne znali. I Mare, samo da pozdravimo i da poželimo puno sreće našim drugarima u Radaru, kojima sutra izlazi prvi broj. Čestitke. Tako da, i znači, ćemo ovoj grupi... Ćemo gostiti da će neko hteti pa, dođe kod nas. Pa, valjda će hteti da dođe, otkud znam. A ovoj grupi novina, znači, dodajemo i novo nacionalno blago, a to je Radar. Jej! E, idemo na kratak džingl i vraćamo se u studio. Dobar. Loš. Zao. Braćo i sestre, u 294. epizodi podcasta Dobar, loš, zao, gošća... Gošća zbog koje radnici obezbeđenja proradi im bruh. Jel? A gošća koja je dosta propatila zbog svog poziva, ona je naša koleginica novinarka, urednica In Medije iz Inđije, a to je Verica Marinčić. Dobroveče. Dobrodošao, dobrološ zao. Pre nego što... Posle 294 epizode. Pa, dobro, bolje ikad nego ikad. Dobro, ne znam da si bilo u nekoj drugoj emisiji ovakvog tipa. Tako nisam, da. Tako, sad ti otvaraju se sva vrata. Ovo je medijski crveni tepih. Neka se ih zatvaraju. Mnogo se... ono što ja imam potrebu da kažem, to je, Mare, da sam bio na nekom novinarskom skupu,
Ja sam se i upoznao sa... Reci kom, slobodno. To je visokog intenziteta. Pa to je bio skup koji je organizovao... Sa strancima, more. Fondacije Slavko Ćuruvija. Fondacije Slavko Ćuruvija i ANEM i... I PI je bio, koliko se ja sjećam. Bili su predstavnici tako, mnogih međunarodnih novinarskih organizacija. Između ostalo bio je i sin novinarke sa Malte koji je ubijena i koji je dobitnik Pulitzerove nagrade. I gde smo mi iznosili svoje tužne priče. Međutim, kada je Verica krenula da priča svoju priču i kada je još jedan kolega, na primjer, iz Zajčara krenula da priča dopisnik danas sa svoju priču, ja sam onda, Mare, ukapirao da smo ti i ja još na zelenoj grani. Iako sam ja od tih dana pa, bio... Jeste, ali ono što je Verica preživljavala i doživljavala ti i ja to... Šta je preživljavala? Ajde da čujemo. Čekaj da čujemo u stvari istoriju in media portala. Dakle, ja se sjećam, posljednje što se sjećam iz Inđije, to je da je to Sloboda, demokratski grad. Goran Ješić. Da. Jel, imao sam 16 promocija tamo, nekoliko koncerata u Inđiji. Bila simbol slobode. Onda je postala simbol naprednjaštva do te mere da je jedan vaš građanin, sugrađanin, koji je otišao da živi preko okeana, finansirao promociju moje knjige. E, baš vam hvala. Za koju niko nije hteo da da prostoriju i stolice. Znam, tražili smo mi. Tražili smo prostorije tada, to sam baš htjela da kažem, da je dotle došlo. Da. To je bila neka 2017. 2017-18, da. Drugar moj Dragan, nešto je s tobom bio u komunikaciji, kao ajde da mu pomognemo i gde god smo pokušali kulturni centar, neke biblioteka, ne tamo posla. Evo sad je Vučić rekao, evo da ćemo da dozvolimo kulturni centar. Dobro, ali za opoziciju, ne za mene. Znači, ja sam ipak dosta zajebani lik od njih, to je činjenično stanje. Nekako je neko dao neke opozicione prostorije. Tako ili... Ja mislim da je tako nešto bilo. Bilo krcato, bilo super. Ali od tada je prošlo, dakle, koliko? 6 godina. I stvari su sve gore i gore, jel' tako? Yes. Kako je sad situacija u Inđiji? Pa situacija u Inđiji je, ja ne znam, na granici pucanja. Ne znam ko će tu prvi da popusti psihički. Ne može ništa. Sve je potpuno u smislu da je apsolutno, evo kao što sam ja imala tu sreću da budem primer, da ne možeš ni da se krećeš slobodno. Znači, mi ćemo verovatno dobiti ausvajse ili neke povodce ili šokove u glavu da kad pređeš neku liniju njima zamišljenju njihovog nekog sveta, da jednostavno treba samo da se ukineš odatle. Kako to izgleda? Šta to znači? Njihovi kapovi i njihovi kerovi... Mislim, da bismo imali situaciju na skupštini gde je zamenik predsjednika skupštine opštine rekao da se on kreće isključivo putevima koje je pravio SNS, a ne koje je pravio Goran Ješić. To je tužno, zato što on čovek onda nikuda se ne kreće. Ne, ništa nisu napravili, osim jaza, osim polarizacije, do te mere da je ovo već stvarno zabrinjavajuće. I šta je tebi u toj situaciji? Vratit ćemo se kasnije na to, jer mene baš zanima kako izgleda. U svakoj mala sredina je slična u Srbiji, dakle pod terorom je na prednjačkim, ali svaka je i specifična, jer svude su vuci batine malo drugačije nego negde drugde. I šta tebi bi... Dakle, da u toj sredini takvoj kreneš da se baviš nezavisnim novinarstvom? Pa prvo, ja se novinarstvom bavim dugo. Prvo sam bila sportski novinar, su moji urednici smatrali da tu najmanje problema mogu da napravim. Ja sam ih u tome razuverila. Kao takva negde, kada je došli divlji oterali pitome 2016. godine, situacija je bila ta da bi ja trebala da se priklonim celoj toj priči. Ja sam otvoreno tada rekla da od toga nema ništa. Ne, da li je to SNS, da li je to bilo koja druga politička stranka, jednostavno novinari ne treba da budu fanovi ili već, ne znam, nije promoteri nečije politike u tom smislu i... Mi smo otvoreni fanovi opozicije koja treba da izađe na Megdan SNS-u. Šta da radimo? Moramo tako da se opredelimo. Sve je to u redu, ali
tada nismo znali ni šta se dešava tačno, jer Inđija je bila demokratska, pre Šapca je pala, ali negde među poslednjim opštinama pala. Mislim, došlo je SNS na vlast. Pala, pala. Ja sam tada rekla da ja jednostavno to ne mogu i neću i nikada neću kao novinar za bilo koga potpisati, agitovati i šta god raditi, što ne znači da nemam svoje mišljenje. I tada sam izgubila posao, što je negde sasvim normalno, a i u istom trenutku sam bila dužna Banderi da se obesim, jer je moja majka tada bolovala, mnogo je novca odlazilo na neko lečenje, ali to mene jednostavno, bilo je jako niskih i bednih ucena upravo na temu zdravlja moje majke i pružanja zdravstvene pomoći, gde ja jednostavno ne mogu to, moj mozak to ne može da obradi. Radila sam, ne znam, neki posao u prodavnici, pokušala sam da radim neku televiziju u Novom Sadu i na kraju kada je, radila sam nešto volonterski za neke portale i onda je predsednik odlučio da da 100 evra za vreme korone. Ja sam tada odlučila, pošto me Marija Drističević sve to vreme negde prozivao, pošto je on naš sugrađanin, on je iz Sasa. On je iz Sasa. Novi Karlovci, selo Sase. Aha, ja rekao da nije iz ove specijalne jedinice. Marija Drističević je bio Ješićev predsednik Skupštine opštine. Ajde. Marija Drističević i ja se dugo znamo. Tako da je on odlučio nešto da me proziva po Twitteru ovakva, onakva. Ja Twitter, ne znam, zna baš nešto preko svog imena ne koristim. I ja sam odlučila da nema smisla stvarno da me Marijan Rističević proziva i da još bude u pravu. Jer nismo bili registrovani i ja sam tih 100 evra uzela i registrovala mediji. Te pare sam, što je predsednik dao, uložila u svoj biznis kao žena i kao novinarka i cela priča o tome što su moji Facebook prijatelji pratili 6 meseci moju potragu za mojih 100 evra. Ja sam zvala, ne znam, Trezor, zvala sam Narodnu banku Srbije, kabinet predsednika Malog, ministra Malog. Zato što su se te pare negde sasvim slučajno moje izgubile. Stvarno? Ja se, da. Baš tvoje od... Baš sasvim slučajno i onda se ja... Čak mi dobili normalno. Ti ne, ja sam normalno dobila. Da, ja nisam. Prosto je baš smešna priča bila da bi na kraju taj novac završio nekoj, sad ne znam baš da li reklamiram, tu banku imaju samo jednu poslovnicu i ona se nalazi na Novom Beogradu i ja ne znam odakle, koji se bave milionskim nekim transferima i kao kakvi 100 evra i stvarno mojih bednih 100 evra je bilo tamo. Do te mere sam ih istraumirala da su oni na kraju rekli ne morate ni vi doći, daće kome bilo, samo da se više skinem s dnevnog reda za 100 evra. Ko je toliko u Inđiji moćan da ide dotle da redistribuira tvojih 100 evra? Dakle, da li je to Marijan koji je iz Sasa ili ima, ko je glavni u Inđiji? Kako se zove vaš? Ja mislim da je Malović glavni za Inđiju, tako? Nije bre more, on je Banat. Ili zakoćemo za celu Vojvodinu, onda znamo. Pa on je i za Šabac i za Valjevo. Jeli? Da, da. Malović. Pa on sve mu pripada, to je cijel taj potez. Pa ja više ne znam ko tu kosi. Ko te maltretira, to te pita. Svi od kome god se prohte. Mislim, nema tu, ne verujem da Marijan Rističević ne bavi se baš toliko da bi nešto vršio taj transfer novca. Ima on neke svoje porive kada stvarno udara i sve snage po meni. Sada se malo primirio. Čak smo i dogovarali da napravimo neki intervju, nije baš bio srećan, ali sam mu je rekla, sada sam registrovan medij, evo, ajmo sada da porazgovaramo, kao što smo nekada razgovarali. Jednostavno, meni nije jasno kome sam i iz kog razloga, prvo, in medija, nas je dvoje u redakciji, nas nema 200, pritom moj brat je drugi deo redakcije, dakle, i porodična negde firma, nije mi i znamo se svi. Zašto oni to rade, znam načine na koje rade i ako su bedni, a zašto, stvarno mi nije jasno. Vi pokušavate dakle da se bavite objektivnim informisanjem, pretpostavljam? Da. Na nivou Inđije? Lokal. Lokal i negde planiramo se proširimo po Sremu, jer Srem nije, Bog zna koliko. Čili kako opstajete? Pa, iz Inata. Inat je najbolje platežno sredstvo. Tu nema para, nema zarada. Nema para, ali ne može niko da ti plati da se eto, istinom boriš protiv takvih. I čekaj, mi smo sad došli u situaciju da postoji taj registrovani medij in medija,
u Inđiji koji se akredituje za sve događaje u Inđiji. Ne postoji akreditacija za događaje u Inđiji. Jednostavno potrebno je samo meni, a ne znam ni predsjednik sam, kada sam ga pitala, hoćete mi molim vas reći, gde i na koji način mogu da se akreditujem da me ne bi opet izbacivali kao smeće, on je rekao, pa mogu i ja nešto da ne znam. I ti si onda nasrnula na jednog čoveka koji ima bruh. I od toga se ništa ne bi ni čulo, ni videlo, ni znalo da nije kamera N1 i koleginica koja je bila sa tom na terenu, koja nije pokušala da se založi za tebe, gde smo mi videli na crno na belo. Ali to je fizički kako izgleda, napad. Je. Kako izgleda biti novinar u unutrašnjosti bez ikakve zaštite, bez ikakvih sredstava, sa ogromnom željom da nešto uradi? Pa ja ne znam šta se desilo, jer tu je trajao u jednom trenutku protest meštana Čortanovaca koji se zalažu i žele da izguraju neka svoja neka prava. To je pravo da imaju normalan prevoz. Oni nisu tražili ništa nenormalno i van serijski. I tu priču mi pratimo već 2-3 godine. Znači, koji su problemi? Čortanovci imaju, kao i Inđija, od 1839. godine, čini mi se, ako sad nisam lupila, imaju prugu. Nama nije Vučić napravio prugu. Mi smo prugu imali. Pre nego što su Vučićevi došli, ja ne znam više odakle je on rodom, jer malo je davde, malo je dande, ali pre nego što odakle god je on došao, mi smo prugu imali, jer smo mi bili Austro-Ugarska. I oni su tada imali stajalište, sada ga nemaju. Nemaju gradski prevoz, međugradski, da se prevezu deca u školu. Znači, traže, dajte, rešite nam problem. I mi tu priču pratimo već nekoliko godina i sad je kulminiralo. I ja sam prosto došla da ispratim protest tih ljudi i kao dešava se neke izjave da je predsednik konačno. Ja ulazim unutra sasvim normalno, kao i svaki put. Stvari, nije normalno, bila su zaključena vrata. Ja sam pozvonila, ima zvonce. To je bio jedan od odbornika opozicije koji je svemu tome svedočio. Isti taj čovek mi je otvorio vrata, pitao ko ste, ja sam rekla, novinarka, pratim događaj. Ušla, 2 minuta posle, taj normalan čovek je ono što se na snimku vidi. Šta su oni njemu mogli za 2 minuta da kažu, da ga ucene, da ga do te mere izbaci? On ima nezveren pogled. Ja ne znam, jedino sam mu rekla, ja održim uperen pištolj u čelo vaše dece, ovog trenutka ako ne izleti Marinčićka napolje, ne znam, pucat ćemo. Pa ne, ne znam ako šta ne izleti Marinčićka napolje, dobiješ otkaz. Sve, to ti je to. Ima ljudi koji su na koje to utiče. Koji su za otkaz spremni to dobrati. A taj čovjek je Čortanovčan, što još gore, živi u Čortanovcima, on nema prevoz. On je taj koji sa svim tim ljudima koji je napolje protiv... Nema prevoz. Ali ima bruh i radno mesto koje je dobio verovatno zahvaljujući SNS-u. I onda dovoljno je da mu kažeš, ej bre, seti se ko te ovde doveo, izbacuje napolje. I onda, ali stvarno je, meni je neverovatno, dakle, da se dođe, da nije bilo tog fizičkog napada na tebe, pa ne bi bilo ni tebe u ovoj emisiji sad. Iako te Nenad i ja jesmo imali u vidu, on je meni ispričao još tada. Mi je rekao, čovječe, ta žena, kad sam čuo šta je oni rade tamo, to nije normalno. A za tebe su presretali kolima, motorom pratili, uhodili, šta pretili. Znači? Šta to znači? Presretiti šta kaže? Ne kaže ništa, nego sam ja u trenutku stala ovako na sred ulici. Mislim, sajde udarim, molim te, ono, ajde završimo. I lik je došao ispred mene i samo napravio, kako se to zovu, makazici i kao otišao. I kao, to je to. Pošto već znam celu proceduru... Zvone na vrata noću. Čekam ispred. Ja sam znala da krenem u prodavnicu, da kupim hleb, da se vratim 8 sati kasnije, jer sam krenem po hlebu, kampuje mi neko ispred kuće, krene trubi, svira, diže pištolje i ostale stvari. I ja samo odem u supu umjesto da kupim hleb. I onda opet Marinčićka, dokle to tako. Dokle god... Potrebno je samo se odupreti svemu tome. Znači, javnost, zaštita javnosti je najveća zaštita koju i mali lokalni mediji imaju. Tu sam Vanji zahvalna do beskraja. Zato što je ona kasnije mi rekla, nije znala da li da stane sad ona mene onako mal. Vanja je pola mene visinom, ali je ljudina. Koleginica Vanja Đurić. Koja je na kraju rekla, ne znam šta da radim. Da li sad stane ona između nas, da ona nešto ne, ali u 21. veku ti imaš jedan benigni problem koji može se rešiti tako što dođe predsednik opštine i kaže dajte ljudi više taj autobus za te Čortanovce, nemojte da stvarno ljudi treba se prevezu i ti to ne daš.
Ma ne samo to, nego je problem u problemu taj što dolazi ona da isprati tu temu koja je, brate, stvarno lokalna tema, najbenignije, brate, smena, da neko traži smenu predsjednika opštine. Ma da neće u glavu, brate, traže autobus. Traže autobus. Stajalište traže. Ona je izbacuje, proradi mu bruh, sve to snime. On jedan završi. I to je u stvari... To je slika danas u Srbiji. I to je u stvari polovina priče. Druga polovina priče je da sam ja otišla u dom zdravlja, jer sam se jako uznemirila, jako bilo neprijatno. Mislim, ja ne znam da li sad treba to da objašnjavam. Odlazim u dom Naravno zdravlja. Naravno da treba, zato što ti ovdje kod nas pričaš to kao da je dobar dan. Da te neko... A meni je to dobar dan! Kazice, da neko sa prangio... A ona tako živi. Godinama. Pa super, pa šta, ali mora da se zna da to nije normalno i da tebi sigurno nije, jel tebi lepo? Ma tamo uživaš u takvom životu? Ne uživam. Pa to, priča šta je bilo, dakle, posle bruka. Jako mi je bilo loše, jako mi je bilo prvo neprijatno kada vi u svom gradu, ja kad izađem iz svoje kuće i pogledam ovako, ja vidim opštinska vrata, ja skoro 50 godina živim u toj ulici, ja živim u tom gradu, plaćam porezi i tako dalje, da mene neko kao smeće bez ikakvog obaštenja izbacuje. I moj strah u tome je bio veći jer su tu blizu stepenice, ukoliko je upro da on, nemam pojma što sa mnom uradi, ja sam mislila sad kad me iz one stepenice tačno neću preteći. Međutim, zaustavio se, ja sam se uhvatila za neki gelender, on je zalupio na vrata i ja sam ga ovako pogledala i rekla hvala na gostoprimstvu, doviđenje prijetno. Izašla napolje i ljudi, protest, ludilo, kreni promeni, policija, svi tu. I ja kažem, mene su napali. Policija je pozvala, oni već znaju, ja otišla u hitnu. U hitnu mi kažu, lekari su na sastanku, niste životno ugroženi, dođite kasnije. I ja kažem, čovječe, meni nije dobro, tresem se, usta su mi suva, znači nisam dobro. Pa kao, mislim, izmerili su oni meni tu, ne znam, pritisak, posle neka sestra, ali imao ko da vidi taj rezultat i kao dođite posle, bit će tu nekad lekar. Odlazim u SUP, u SUP-u su već sačekali sa otvorenim mojim, imaju tamo verovatno folder Verice, izbace samo promene priču u sredini, šta je sad bilo. Žene su divne, stvarno moram da ih pohvalim. Dok smo tu sad obavljale to, zvala je masa kolega, između ostalog ja sam im dala telefon u SUP-u da mi napuni, jer nisam očekivala da ću opet da odem od kuće i da dođem preko sutra. I kao zove moj rođeni brat koji kad je video, mislim, svaki normalan čovjek bi tako odreagao, kaže, nemoj, molim te, da sad ja dolazim sa sve patrolom tamo da ne dam tebi, da ti ne znam šta. Dodatno sam se tu iznervirala, gde mi javlja koleginica Đurić da je predsjednik opštine dao njoj regularnu izjavu i rekao, može ona da dođe slobodno, da pita šta hoće. I rekao, kakvo uvažavanje. Ja izlazim iz SUP-a, pozivam ga. I pitam... Kako se zove predsjednik opštine? Vladimir Gak. Vladimir Gak. Vladimir Gak. Gak. Odbija mi poziv, reci šta ti treba poruku. Evo, kažem, zvali ste me preko medija da uzmem izjavu. Ja sam mislila da ćeš doći brže. Verovatno sam trebala da potrčim istog momenta. Ja kažem, nisam mogla, bila sam u policiji u hitnoj. Kao, da li možemo da odložimo za sutra? I kao, može. I ja kažem, s tim da vi mene dočekate, sprovedete, da obavimo razgovor, da me ispratite, neću da me neko tuče. U opštini opet znam kako sam. Okej, ja dolazim ujutru 10, on se javlja na telefonu, ko opušteno, Verice samo. Ja stojim ispred, ljudi se skupljaju i kad su vidjeli već da je tu neka frka, pozivaju unutra gde čuvar otvara i kaže, uđite slobodno, predsjednik vas zove, ja vas neću tući. Čovjek je to rekao toliko iskreno, zato što... Isti onaj. Ne, drugi. Drugi, ali kao, znaš, nemoj se boja. Mislim, on je stvarno vidjela su njemu da oni neke bakice što su bile uz mene, kao, ju napako, šta priča ovaj čovjek. Ja sam ušla unutra, oni su mene okružili sa 7 muškaraca. To se ispostavilo da je konferencija za novinare, neka. Tu je bila jedna televizija gde su i novinari, kamerman, muškarci, bio načelnik lokalne samouprave. On je bio tu lik koji je šef kabineta, koji me dan pre toga vukao za ruku, otimao telefon, on je držao telefon i snimao mi, kružio oko mene kao životinja. I tu su ti muškarci bili i predsjednik opštine Alfa Mužijak izlazi da, nemam pojma nije šta, već kaže. I već se naoštrio da se on tu nešto svađa i kao pitanja. I ja kažem, šta se desilo na sastanku? Ja nisam bila juče, mislim. On je to ispričao. Šta je imao na kraju kada sam ga pitala šta se desi, koji mi problem imamo? On je rekao da sam ja politički novinar.
da sam dobar novinar, da sam loš novinar. Rekao je da meni stalno nešto fali, ja se stalno nešto bunim. Ja to i moji prethodnici vam nisu odgovarali, vi ste i njih kritikovali. That's the bloody point. Da. Dao ti je najbolji mogući kompliment koji mislim, može novinar da dobije. I na kraju sam njemu rekao, ja postojim, sviđala se ja vama ili ne. I on kaže, vi se meni sviđate kao novinar. Mi naravno sa nas, mislim, ne znam šta bi rekli. Na kraju sam ga pitala koja je to politika koju ja zastupam u vašoj priči, mislim, ja politički, i to prvi put oni mene isteraju i tako dalje. Žuta! Ne, ne zna. On ne zna jer sam ja i žute kritikovala i roze i sve koji god. Kad je za kritiku, to je posao novinara. Pa ne, nego kažem, mi smo sad svi žuta. Žuta, okej, okay, žuta, okay. Ali mislim... Ali oboje bih vas podsjetio da je taj pakao počeo 2014. privatizacijom lokalnih medija. Suština je i izgleda da je naređenje. Vidimo da se žiginfa. Sjetite se dole Vranjskih. Znači, to evo sad, ima... Laličke, nemam pojma sad, 021, tako ljudi iz Fara, mislim... Svaki medij lokalni koji se usudi da nešto pisne, biva kažnjen brutalno i ekstremno. To je zapravo, to je očigledno naređenje koje važi za celu zemlju. Pa sad ga sprovode kako koji nađe za shodno. Novinari su, pretpostavljam, najveći neprijatelji ovog režima. Pa i ja bih rekla sad, ne mogu da verujem, ali izgleda da je tako. Jeste tako. E, ali ono što mene sada zanima da polako uđemo u drugi deo priče, a to je kako tebi na lokalu koja živiš i radiš i boriš se da preživiš, kako tebi deluje ova naša država? I sve ovo što se u državi danas dešava. Podsjetit ću te, ako se sjećaš, kada smo ti i ja bili na tom istom skupu, u istom smo hotelu odsedali, u jednom trenutku smo ušli zajedno u lift, izašli na jednom spratu i krenuli da... Sprat je isti, sve je isto, ali mi smo pogrešili sprat. I vraćamo se u istom trenutku kao, bok te, ovo nije naš sprat. Ovo liči na državu. To je taj hodnik kojim se ja krećem i kao, ovo nije moj sprat, ali više nema ni lifta. Ovde je opšte rasulo. Ne mojom, tvojom ili krivicom, nego ko vozi lift, ko kreće ove hodnike, ko su ovi ljudi, šta oni hoće i šta nam ovo rade? Zašto to radiš svom narodu sa sve ogrnut srpskom zastavom, Kosovo je Srbija, mi smo tvoji, ti si naš i onda uzmeš pa nas izbaciš kad ti neko ne treba, ubaciš nove glasače, njih dovezeš, nas razvezeš, odvezeš. Šta, čega si igramo? I kakva je sad situacija u Inđiji? U Inđiji isto sada idu izbori u junu. Naravno. Da. Odakle vi primate glasače? Pa ja ne znam, to sam pokušala da, baš sam sada i u Nunsu pričala, pokušala sam da dobijem informaciju od policije o promenama prebivališta od avgusta prošle godine do sada, da mi kažu kako se tu kreću, šta se dešava. Nisam dobila tu informaciju. Isto kao i što nisam dobila informaciju koja je prijavljivao skupove dok su pekli volove u poselima Inđijske opštine za vreme prošle kampanje, to je za ove predsjedničke i pokrajinske, republičke i pokrajinske izbore. Taj odgovor nisam dobila. Ne znam, ni gde ljudi migriraju, ni kako, šta se dešava, ni odakle će ljudi glasati. Ima opoziciju u Inđiji? Pa ima grupa građana, mladih ljudi koji stvarno nešto rade i ovaj drugi deo opozicije koji nešto tu pokušava da se ujedini, da izađu u žižu. Imaju odbore ili imaju? Imaju odbore, ali isto tako ti odbori funkcionišu u suštini. Važan je Beograd bio za ove prošle izbore, sada ne znam ko je važan jer se još ništa ne dešava. Tako da... I kako ti, kao neko ko sutra treba da izađe na izbore za lokal, gledaš na ovo što se dešava u Beogradu i oko ovih izbora za Beograd i da je sva pažnja na Beogradu? Nije dobro. Nije? Nije. Nije, mi smo na 45 km od Beograda. Naravno da je važan. Beograd je metropola, sve to u redu, sve što se dešava, dešava se u Beogradu. Ali ono što se dešava na lokalu prosto je neverovatno. Jer ljudi nemaju izbor, oni ne znaju ko je Srbija protiv nasilja, ne znaju ko su ti ljudi u Inđiji koji su Srbija protiv nasilja. Kako je moguće da je u Inđiji, dakle... Na 45 km. Ne samo to, nego na
eto nekoliko godina posle Ješića i to i baš da niko ništa ne zna. Baš da su da su ti građani da im je tako ispran mozak ili da su šta zaboravili šta je demokratija i ko su opozicione stranke, jel moguće da je toliko promenjena za ovo vreme atmosfera u tom gradu da je to postala jedna naprednjačka jazbina u kojoj zaista kada kažemo o beogradskim izborima, mi pričamo o tome da će beogradski izbori biti pre lokalnih. Da. Pa u nadi da ako Beograd padne, jel, da će onda lakše da taj lokal bude, da će lakše pasti lokal. Jel mogu oni biti istovremeno? Ako su istovremeno, onda naravno treba svako da obrati pažnju na svoju sredinu. Sva snaga i logistika usmjerena je ka Beogradu. Ja to potpuno mi je jasno, ja to potpuno razumem. Ali izostaje logistika i snaga koja se dešava po manjim mestima. Nema, oni nemaju pultove, oni nemaju predstavljanje, oni nemaju nikakvu komunikaciju sa ljudima. Ljudi ne znaju da postoje. Možda bi se ljudi priklonili. A ti komuniciraš sa njima, ali govoriš te stvari. Pa govorim, naravno. Da ste vi, šta radite vi, mislim, jel treba da in medija da bude sinonim za opoziciju, zapravo zato što prava opozicija ne radi ništa. Pa, ili radi malo. Pa šta radim, to znači, sva je logistika usmerena ka Beogradu? Ima u Beogradu valjda dovoljno opozicije, mislim. Ne znam ništa meni tu sad. Ja znam, sva je naprednjačka logistika usmerena ka Beogradu. A i to, ima i toga. Ali oni imaju dobro uporište u Inđiji, tako da im i ti što dođu na privremeni rad u Beograd, da čiste sneg. Naprimjer, 2018. godine naš predsjednik opštine Inđija je išao da čisti sneg u Beogradu. Pa zato je dobio drugi mandat. I stikao se sa metlom kurovnjačom pun... Da, to mislim, prosto je tako. Ali kaži mi, ali vidiš ti negde neko jutro kad se probudiš, vidiš neko svetlo na kraju tunela? Pa da kažeš, dobro, proći će, bit će ovo jednog dana. Ili jednostavno u tom načinu tvog života tako nešto ne može dođe na dnevni red da se razmišlja na taj način. Ja mislim da će biti još gore. Još mnogo gore. Ovo je sad bila pokazna vežba, znači ćuti ili te neće biti. Mene, danas će to, sutra će to biti neka baka koja će doći da pita zašto je račun za, nemam pojma, plin ovoliki, ona će uzeti, izbacit će baku s punim pravom napolje, jer ko si ti da ti mene pitaš? Oni su malo pobrkali lončiće. Oni su svog poslodavca izbacili iz opštine. Došlo gospođa poslodavac, jer te ja plaćam da ti tu budeš i budeš meni na usluzi. I ti kažeš ono meni, ne treba je samo izguraš napolje. Mene, sutra će to biti bilo ko. I to, znači, nemoj da se buniš da ne bi bio odstranjen. I neće biti bolje. Neće biti bolje dok god se ljudi boje, dok ne mogu da kažu, to ne može tako. A ne može tako. Idi, neću da idem. Zašto? Da li misliš da može da dođe do promene u Beogradu? Niste daleko. Dakle, sad upravo zato... I pritom ne mogu iz Inđije da šalju birače u Beograd. Upravo zato se i se ovo i dešava poslednjih godinu dana, ne bi li nekako Beograd pao, pa za njim da počnu da padaju jedan po jedan, jedna po jedna neka Inđija ili neki drugi gradovi i druge opštine. Dakle, da li ti se čini, gledano je to malo sa strane, da Beograd može pasti, odnosno da može biti oslobođen? Ili, i tu važi, bit će još, jer kako ti kažeš, bit će još gore, ja podrazumijem da će oni zadržati Beograd, po tvojom mišljenju. Ti si malo pre imao, čini mi se, a sigurno sam da si ti rekao, da treba da ljudi da izađu da glasaju. Morate da glasaju. Neko te pita kako želiš da živiš naredne 4 godine. Svi su oni isti, mene to ne zanima. Ako ne dobijem 2 litre ulja, ja neću. Ja da sam u opoziciji, da se bavim politikom. Ja bi stavila 4 litre ulja, litar ovog, ne znam, mleka, nekog kvalitetnog i kupovala bi, svi oni očigledno imaju cenu, većina. 90. godina studenti, među njima i ja, smo peške išli iz Novog Sada da branimo glas. A mi sad treba da moramo glasača jednog po jednog da ih tutorišemo, da izađi, glasaj, brate, reci šta hoćeš. Kako... Stvari treba investirati u naprednjački. Pa ili kako kupiti, ćeš da, kako ili... Kako ćeš da im pariraš, ti ćeš da spremiš za 2 litre, oni će da im daju 4. Evo sad za 8. mart u Inđiji su delili
određenu neku marku, da sad ne reklamiram, ne znam, onih pufnica za tuširanje i rolone, i sad jedna baka mi priča, kaže, zamisli, ona je to komšinica moja, samo pije kafu i to je uzela. Ona je rekla, ja nisam član stranke, ali mi treba. Kaže onda, pa evo ti 1000, idi kupi, evo ti 1000 dinara. Ne, njoj to treba, njoj to su... To su kupili mojim parama. Tvojim parama. Našim parama. Našim parama. Da li će ona posle da ne izađe na izbore, izađe na izbore... Ona će izaći na izbore, pa dobila je da se tušira. Šta je problem? Istuširaće se koliko može da traje ta kupka i ona će budućnost svojih unuka, komšija, prijatelja, poznanika ili one koje uopšte ne poznaju, prodati za 250 mililitara... Kupke. Dobro, znači Beograd... Beograd, ne znam da li će biti toliko kupke, ali jasno je da ljudi moraju da izađu da glasaju. Ne može niko da ti doveze birača, glasača, koliko ti možeš svojom voljom kao građanina da promeniš neku stvar. U tome je stvar. Ne mogu da vas kupe, nemojte da dozvolite da vas kupe, nemojte da dozvolite da vam dovoze, odvoze i da vi sedite kući. I to je prosto. Pre nego što pređemo na kutak, da se osvrnemo na naše zapadne prijatelje, ova emisija je pod zaštitom Međunarodnog PEN centra. Ja posebno, kolega uz mene. Nisam to čuo. Da, mene je PEN centar izvukao iz zemlje. Pa sam se mimo njihovog odobrenja vratio. A što se tebe tiče, ti si posle tog sastanka, dakle, neko je zabeležio tvoju crnu sudbinu. Ja mislim da je to bio International Press Institute, tad još, Evropska federacija novinara, dakle, organizacije koje nisu bez zanemarivanja. Da li je, i sad u stvari ovo glupo pitanje, jesmo videli fizički nasrtaj na tebe, ali da li je malo popustio pritisak posle tog sastanka, jer sa tih sastanaka cure informacije, dakle, o tome ko je, ako nije na radaru stranaca? Pa, nije popustio pritisak. Najnoviji pritisak je da ćemo izgleda morati da izađemo iz prostorija gde nam je redakcija, jer je istog dana kad su me i napali sve to i kad je krenula čitava ta frka, stigla vest, rešio se. Tako da, ja sam rekla da sam ja spremna na sve. Ja ću sve izdržati, ali da neću ćutati. I da ću im napraviti takvu kampanju za lokalne izbore. Da im neće trebati apsolutno, ja ne dam na sebe. I nemojte da mi dirate moj posao, moj privatni život. Tako da, javila se tu i komitet, Međunarodni komitet za zaštitu novinara, gde su mi ponudili između ostalog mogućnosti da se ja negde dislociram. Ja ne vidim razlog da, ja, ono što oni nisu uspeli, znači da zaćutim, da nas ugase, da ne postojim, da od dvočlane redakcije jedan član ode gde god i da pišem iz, otkud znam, Berlina. Izvodljivo je. O, iđi. Toliko je besmisleno. Druga stvar, ja ostavljam svoju porodicu, sve svoje i odlazim negde. Opet i to ne znam. Ne znam šta, ali dobro, svakako ali to je da su se ponudili. Da, naravno. Situacija u kojoj se ja nalazio je bila da je visila saksija nad glavom i da je tako to procenjeno tako i da se zato sa porodicom izvuče. Ja te razumem. Ali da li se ti osjećaš kao da je tebi saksija nad glavom ili se osjećaš, evo sada imaš i određenu javnost, trebalo bi da javnost na neki način štiti, to je ovde makar provereno, da kad neko dobije određenu javnost, oni malo se smire. Malo se smire, da. Malo, sad i oni ne mogu snađu u toj situaciji, zato što je javnost sad baš ovog, svaki put je odreagovala, sva udruženja, sve što može. Ovog puta je sad to intenzivno, evo i kod vas sam sada, pa da ću biti kod Ive, u tampon zoni i ljudi su se prosto zainteresovali za te male redakcije, male ljude, male priče. I oni sad gube negde kompas jer su oni meni rekli, pa šta, kakva je Evropa, što se oni interesuju za tvoj slučaj, šta svijet, šta hoće sad svi ovi ljudi, zašto? Što nije to toliko strašno. Oni uopšte ne razumeju koje su razmere njihovih postupaka, nebitno je da li sam ja ili je neko drugi. Malo gube kompas. To mi je jedina, da kažem, satisfakcija što stvarno ljudima, malim redakcijama
i vaša pomoć, znači velikih redakcija, ljudi iz Beograda i Novog Sada, su oči uperene, podignuti taj hajp i to je jedina zaštita. Jer oni ne znaju odakle će mala Vanja Đurić izleteti opet sa telefonom i snimiti nešto što će ih definitivno negde ili bilo gde da će neko... Znači, hvala vam puno na toj podršci. Hvala i tebi i na onome što radiš. I, dragi prijatelji, moramo da budemo svesni toga da tih gakova ima u svakom gradu, u svakoj opštini, ali na sreću u nekom gradu i u ponekoj opštini imamo i nekoga kao što je Verica. Idemo na Magareći kutak. Magareći kutak, 294. izdanje Dobar, loš, zao, a mi jedva čekamo da čujemo kako će Verica da protumači šta je pisac teo da kaže. Obično se tako kradu izbori tako što na kraju nemate većinu. Pa šta vi mislite da smo mi nesposobni, da ne možemo da ukrademo izbore tako da imamo većinu ako ih već krademo? Ne, nego ih ne krademo. Pa, ajde, ajde, napregni maksimalno svoje. Ja sam napregao i nisam mogu. Ma nije jasno šta je htjela da kažem. Ana Brnabić je dolazila u Inđiju i radila, verovali ili ne, na projektu gde se osnaživala lokalna samouprava kroz američki USAID sa Stevenom Rosenbergom. Ja je znam od 2001. Ona isto ovako izgledala, ali nije ovako pričala. Ja ne znam šta, kao da hoću da pokradem, ja ću da pokradem, ali neću da pokradem. Jer ne kradem. Jer ne kradem. Da ću kažu, bila je normalnija. Da. Bila je, ono, suvislija. Sad da te pitam nešto, ali mi ode misao, majko. Razgovarala je normalno, jel? Govorila je ovako kao... Normalnu dikciju je imala. Mislim... Da. Kako bi rekla, nešto da, nešto tu, ne znam šta se desilo. Možda ona glumi sve vreme, možda je to neka njena uloga, možda je ona Oskar. Lepo je rekla, što mora Vučić da možda bude Oskar? Možda sam ja Oskar. Što ja nisam Oskar. Možda sam ja Oskar. Ne, ja jedva čekam da vidim kao... Što se tiče krađe izbora, kako ti ceniš, evo reče ženska, da oni mogu da ukradu, da su teli, ali oni jesu ukrali i jesu dobili izbore, dakle, okej. Okay. A kako ceniš ono što se desilo, dakle, posle toga, jedan mlak odijum građana, ali veliku pomoć od strane Evropske unije? Pa Evropske unije očigledno više stalo da se neki uslovi ispune i da se ova zavrzlama reši, jer jasno je da je neko nekom, da je Oskar nešto obećao toj Evropskoj uniji, kao što je obećao i Kinezima i Turcima i Rusima, i sad svi traže svoje. Ali očigledno je pritisak dosta jak. Pa naravno da je jak. Pa, mislim, ne može se ti to tako zaigrati. Pa ne, da, ali to je u našem slučaju, kada je reč o ovome, evo imamo već jednu malu pobedu, to je da su izbori 2. juna, makar beogradski. Beogradski. Ne znamo šta će biti sa vašim. Da li misliš da je bolje da budu odvojeni ne, beogradski bi ili da budu sve zajedno? U ovom mišljenju trebali da budu zajedno. Pa kad kom obojci tomo opanci i da završimo jednom... Pa jer... da, to treba da bude minimalni uslov. Znači, nećemo pričamo ni o čemu drugom ako ne daš izbore. Mada je Vučić je rekao da su na tom sastanku svi rekli nema spajanja izbora, idemo, i sad to meni potpuno glupo, jer si ti prošlog leta, ti si imao i sastanak koji je prethodio ovoj njegovoj konferenciji za štampu. Aha. I onda su svi bili za to da izbori budu 28. juna. Svi njegovi ovi DG. Svi su bili listom za, ali on ih je zamolio, oni su rekli važi. Aha, ono što je uvek, to je SNS politik. Da, svi da. Su oni za, ali ja sam došao i zamolio, oni su rekli, važi predsjedniče. O čemu priča čovjek? Da, to je to. E, i onda je on rekao, ali su svi rekli, nema spajanja izbora, koji ima svi? Izbori da budu lokalni svi kad im je njegovi. Vreme. Kad svi im je vreme ima da bude i neće niko da podnosi ostavku, to su njemu rekli, on je to, eto, ja znači, prihvatio. Znači, bit će izbori istog dana, verovatno svi, i verovatno će biti... Po da meni, ako opozicija pristane da ide na izbore, vidi ga ovaj 2. juna u
Beogradu, a 30. juna u ostatku Srbije, pa znate šta mislim. Šta fali? Mada. Dobijemo Beograd posle toga lagano. Šta to, fali? Izgubimo bi... Beograd i šta ćemo pa, onda? Pa posle toga smo najbar. pa a, mislim, to ti je tako, tako to ide. Fokusiramo se svi na Beograd i ako dobijemo Beograd, posle ćemo da rastorimo tvoj minaka. Nema šanse. Kako? Jer ti ako se fokusiraš ako na Beograd, a šta ćeš, za dve nedelje ćeš da popraviš stanje na da, lokalu. Šans. Znači, pa evo zna ona. Se kako Srbin prevrće ne za dve nedelje, nego za dva dana. Sjetite se DOS-a, bit će isto tako, ali samo Beograd mora da padne. Okay. Beograd nije pao prvi. Prvi evo, je bio ja pao naglasam Čačak. Koliko znam u Beogradu. Možda, možda ne znam, završimo mali krsni, nemam pojma. Ali, ovaj, okej. Što je najgore, ne znaš ti da li glasaš u Inđiji. Pa ne dobijam, ne dobijam, ja ne dobijam ove pozive, ali... Ove, ali se izboriš za glas. Ali dođem, da, pa pod nosom je glasačko mesto, moje pravo i ja ga regularno iskoristim ujutru u 7 sa radikalima. Odmah. Ima, ima neka... Nema čekanja popodne dok se naspavamo, dok se najsremci, pogotovo pile, pileća supa, nogice, daj do sos da mi jedu, pa da odmorim, pa da ju zatvorila zbiračko mesto. Ja odavno, mesi. Mare, nismo dali recept neki. Već drugo je mi se, o sad me podsjeti, kad spomenu sosi i supa i sve, nismo dali recept, za sledeće ćemo spremiti. E, a sada predsjednik države ima, ima novu foru, koju aktualizuje s vremena na vreme, a to je da obilazi sela. I eto, kao on je prvi predsjednik koji je bio u Pambukovici dobro. Kod UBA. I sad, ne samo što je bio on, nego je bio i predsjednik Republike Srpske, pazi, Pambukovica dočekala dva predsjednika, Prasić i Jarić i ono, a je Mića, glavni majstor koji seče, koji servira, koji ima ono i tako dalje. Međutim, baš apropo svega ovoga što pričamo, evo jedne veoma indikativne izjave predsjednika Republike Srbije koja je data u sred Srbije, u srcu Srbije, a vi dobro razmislite o tome. Veoma je važno da vlast u Srbiji ostane moćna, snažna. Vi ste ovdje u Pambukovici dali svoj doprinos, nesumnjivo. Da, jeste na izborima. Sad treba potražiti oni 19%, gdje su? Ali, radimo na tome. Demokratija ne pomaže, kao što vidite, pomaže Vučić kad dođe, obeća put. Šta rekao? Pomaže Vučić kada ne, dođe toga, do veće demokratije ne pomaže. Pre toga, šta 19%? Pa 19% u Pambukovcu. Pambukovcu je glasalo protiv Vučića. Njih treba potražiti. Ovi kaže tražimo ih. To je ključ u stvari. Ovaj i to nije demokratija. On se sa tim on sam sve obrazlaže. Sve je jasno. Pa mislim samo, ajde sad, evo. Mi smo sada sa tri kraja sveta i svi znamo kako nam je kada smo na ovim pozicijama na kakvim jesmo. Zamisli kako je biti u 19% Pambukovčana koji su protiv Vučića. To je ko da ih pazi, ima to je 60%. UB Darko Glišić. I on tata. Zamisli ti kako je biti protiv Vučića u Pambukovici. I još dođe Dodik i prozovete da pronađete te da ih mi liferujemo. Zamisli pa, to. Narativ Mileta Dodika... Znam, jer sasvim slučajno Mile Dodik dolazi kod nas u ulicu, tu su mu kumovi koji su sasvim slučajno bili u ovaj, udali ćerku za Vladimira Gaka. Kumovi? Da, ali su se oni razvili, on se ima neki drugi... Da, ovi moji iznutrašnje steni imaju te priče i... Tako da, ovaj, ima tu sad ovaj... Ima tu sad problema zato što su to razne struje i Mile Dodik govori istinu koliko god to delovalo. Ovaj. Znači, on je jasno dao do znanja, javite se sami da vas mi ne tražimo, ovo svakako nije demokratija, naći ćemo vas. Ovaj, i to ćemo ići putem koji pravi predsjednik države. On je to rekao. Znači, put je na taj put kojima mi tražimo, vas 19% je napravio predsjednik države. I mi idemo tim putem, mi ćemo snaći, locirati. To je poruka i za posle ovih izbora. To je poruka svima nama. Gde god prođe put, verujte da će naći taj postotak tih nekih. Ja ne znam da li smijem sad više da idem u Republiku Srpsku, sipam gorivo, brate. Ja već duže vreme se brinem za tebe, da si ti normalan. Znaš, ono, svaki put kad odeš ovaj, tamo, ja sam u fazonu,
Čekaj, brate, da li je on, da li vredi tog, tih 30 dinara? 40 do 60 plus... Ma, beži more. Mare, znaš koliko jeftina teletina u Srbiji. Ma, nemoj da ti posole teletinu, bre. E, dobro. E, puno smo pričali danas o unutrašnjosti i o svemu tome što se dešava. I evo jedna živa reč iz unutrašnjosti. Kako je ova žena koju ćemo vidjeti doživjela priču o preseljenju ljudi iz Male Krsne u opštinu Voždovac? Pritom, ona to priča iz druge ruke, zato što je to saopštio muž. Pričao mi kako naši smedirevci odlaze u Beograd da promene mesto da bi glasao. Ma to je suludo, tu su izmišljotine. Mislite da se to ne događa? Ne, odakle, šta vam je? Ma niko ne može da veruje u to. Ja sam penzioner, verujem našem predsjedniku. A ovo što on nudi, što radi za Srbiju, to ni jedan čovjek ne može tako da radi. On nije običan čovjek, on je Boži. On je Boži čovjek, verujte. Dobro, ova žena luda, ali ovo je... Nisu mi svi Boži ljudi, brate. Ne, bestani. Ne, ovaj... nisam, ne znam, nego, mene zanima, Božja deca, da li ti misliš da su ti ljudi primitivni, zatucani, slabo obrazovani ili su u suštini pokvareni? Dakle, ma ne. Kvarni. I da su malo onako se pravili, da vole se pravi blesavi. Pa samo nisu informisani, brate. Nisiš samo? Ma da. Nema šanse da li neko... Pa zamisli ti da u Inđiji ono što ona radi može da vidi 50% ljudi. Koliko imaš u stvari pratilaca u Inđiji? Koliko in medija ima? Pa pratioci i broj posjeta na sajtu su u zavadi, jer kada vidiš pratioce i vidiš broj posjeta po tekstovima, ide u korist posjeta na tekstovima zato što ih svi čitaju, a niko ne sme javno, ne niko, nego većina ljudi ne sme to javno da... Po broju ljudi koji se javljaju, da kažu koji je njihov problem, šta su sve doživjeli, ne poklapa se ono što je očito, vidljivo i ono što vidimo samo mi u nekim statistikama i analizama. A mislim da su ljudi pokvareni. Pokvareni, bre, nego šta? Mislim da su pokvareni... Čekaj, ima vas na Facebooku, i na Facebooku, i na Twitteru, i... Dobro, da zapratimo ovde. I na Instagramu. Svojim očima sam gledala 12. aprila 2016. godine, smo sedeli kamerman i ja u nekom kafiću, ljudi iz Demokratske stranke su čekali, u njih je bilo ovako u redu da uzmu ispisnicu iz Demokratske stranke i trčali niz ulicu da bi se učlanili u Srpsku naprednu stranku. To te i pitam, to sad te i pitam. To su pokvareni ljudi, to nema šta. Gde su ti ljudi, gde je ta Demokratska građanska Inđija nestala? Evo je sad je naprednjačka. Pretrčala je. Pretrčala je. A šta radi Goran Ješić uopšte? Goran Ješić je u Novom Sadu i... A on više nije ni u Inđiji. Nije, on je iz Inđije ispraćen baš onako na najteži mogući način, iako velike problema imao i oni porodice su prosto odlučili da odu u Novi Sad, jer se nije da ne pričam sad o njegovo ime, ali je baš imao veliki problem. No. Kako se inače tebi čini situacija u Vojvodini? Vojvodina je Novi Sad, naročito deluje jezivo. No, Vojvodina deluje od srpske Atine, dakle, postao je srpski pakao. Dakle, deluje mi da će teže pasti Novi Sad od bilo kog drugog grada. Da, oni zidaju neke svoje nove gradove, oni prave neke nove vizije nečega što ne postoji. Ne znam, sve je porušeno, izgrađeno je nešto novo i oni smatraju da sve može da se poruši i mišljenje i stav i vojvođanska tolerancija. Napravili na agresivce. Ja im na tome skidam kapu. Ne mogu da verujem da su uspjeli da jedan miran, pitom narod naprave na to. Pritom, na čelu Novog Sada je bre Pankerijev. Čovjek bio Pankerijev. Ne znam, ne znam. A pre toga bio Miloš Vučević. A, dobro, da. Ali ovo čovjek Panker, kaže, bio bre normalan, ono, svi ga znaju u Novom Sadu. Ali nema interes, je čudo kad ti zamlate paramo. Neverovatno, ne znam što... Vidio sam da postoje i sada i nacionalističkog zavađanja. Vidio sam ono uvek zapamti ko ti je džed. Da. U sred Novog Sada, ovaj kaže, ali odgovaraju lala. Kažu, tam mi deda mi je lala. Lala, da. Znači, neverovatno je šta se napravilo od Vojvodine. Dakle, od jednog građanskog, kulturnog dela Srbije da se napravi trenutno jedno vrlo opasno... Odnos prema nacionalnim manjinama, to je...
za nepoverovati. Znači, a one trče sve u ruke Aleksandru Vučiću i glasaju za njega, što je normalno. Da, manjina će uvijek biti ali taj radikalski narativ se samo odjednom vratio. Neverovatno. Moramo samo da ispoštujemo posljednji prilog u Magrećem kutku. Moramo, jer se konačno, eto, i na Marakani čulo nešto što se nije čulo protekle godinu dana. Dobro, pozdravljamo, dakle, grobare ovom prilikom. Šta da, da nego znaš kako je moglo da izgleda? Neko ko ne zna, ovi viču Partizan šampion, a onda Delije Vučiću. Ne, ovo je 100% grobarska. Na našu žalost, Marko i ja nismo kako grobari. Kako čiju žalost? Ti navijaš za Partizan. Ja eto, imamo sam grobarku. Uhvatio sebe i zato i mislim da su mi cigani dovikivali iz kola u subotu. A da nisam ih znao da je derbi, ja sam uhvatio sebe, razumeš, da ne mogu da navijam za Cigane, a ne mogu Boga mi ni za grobare i onda prosto samo da ti kažem da smo dobili specijalnu pozivnicu od mojih drugara sa Voždovca, s kojima sam redovno išao na Marakanu 90-ih godina i rekli su kad se oslobodi Srbija da ćemo ti ja biti njihovi počasni gosti na Šipci, na Severu, da idemo da navijamo. Baš mi se ide. Verice, hvala ti puno. Hvala ti puno što si bilo. Dakle, šta da kažem, dragi gledalci, vi u malim sredinama se čujete, a i vi u većima, vi u Beogradu, nemojte ste debili i nemojte ste kreteni, dakle... Pokažite, bre, da ste, bre, sastavljeni od... Izađite na izbore 2. juna, ima vremena da se nakanite do tada, da ubedite sebe i druge koliko je bitno osloboditi naš glavni grad i ostatak zemlje. Ovo je bilo 294. izdanje emisije Dobar loš zao. Vidimo se sledeće srede u isto vreme, 20 sati istovremeno na Nova RS i YouTube-u. Nešice, za laku noć smo vam spremili jednu divnu pesmu o Vučiću maršalu. Što se nas tiče, ućutati nećemo. DLZ jedini projekat sa teritorije Zapadnog Balkana pod zaštitom Međunarodnog PES centra. Drugih projekata ima. Ima, dobro. Jedini podcast, kako god bilo. Razmislite mnogo o ovome što smo pričali večeras i pokušajte da, barem na, eto, koliko traje ova emisija, sat i po vremena, uđete u cipele naših kolega koji žive i rade u unutrašnjosti. I mi se vidimo za 7 dana, a uživajte u pesmi o Vučiću maršalu. Ceo svet će nama da se divi, naš je put ponosan i zlatan, dok nas vodi Vučić Aleksandar, dok nas vodi Vučić Aleksandar. Ej, Srbijo, naša mati, samo hrabre sreća prati, tvoj narod za tebe diše, istorija dok se piše, uvek živi u slobodi, nek te maršal Vučić vodi. Budite uši, u najavi je pobeda, kada uzme majk, znanje da propovedam, napušavam odreda, svak fejk goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta, klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča, sistem vrednosti ništa, kao i u vigla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita, muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći...